on s'en va en prendre un verre près de la fontaine Saint-Michel. C'est romantique, n'est-ce pas? Je sais. Il est trop chou, mon mari. Il adore me faire des surprises. Non, mais il est comme ça. Il pense toujours à moi. C'est clair. On n'a pas toute la même chance, hein? Il est adorable. Tu sais ce qu'il m'a offert pour mon anniversaire? Une semaine sur la Côte d'Azur. T'imagines? Ça, c'est vraiment le mari qui prend soin de moi. Oui, il faut que je m'en occupe bien, moi aussi. Je sais. Ah! Bon, justement, c'est lui qui m'appelle sur l'autre ligne. Il va arriver très vite. Je te laisse, d'accord? Allez, bisous ma belle. Coucou chérie. Jesi stigao? Kako gde? Pa evo me, blizu Saint-Michela. Čekam te već 20 minuta. Da idemo na piće. He? Kako to sada? Zaboravio si. Znači, ne mogu da verujem. I gde se nalaziš? Još na jezeru. Jel ste barem nešto upecali? Jebote, ja stojim tu, na sred bulevara, svi sređana, nosim štikle, više ne mogu da stojim, a ti se tamo zezaš. Molim, znači, tvoj bezobrazluk nema granice. Ma kakva duška bre, ona je u Srbiji. Rekao si da ćeš da me vodiš večeras u grad. Daki, baš si me naljutio. Ovo su pravi razlozi za razvod. Da znaš da si najgori muž na svetu. Odu sad samo da pijem. I sa tvojom karticom ću da platim šampanjac, da znaš. I možda budem nekog zgodnog frajera upoznala. I nemoj da dođeš kući večeras. Estoy muerta, Ernesto. ¿Para qué estoy muerta? ¡Muerta! Ćao Duška, gde si? Jao, baš mi je drago što si se vratila. Ja sam kući. Evo me, čitam nešto za doktorat. Znaš mene, stalno nešto moram da učim. Ma ne smetaš uopšte, draga. Mogu to posle završiti. Nego ajde, reci mi, kako si ti? Aha, lepo. Jao, kako je odvratna. A ne, izvini, gledam nešto. Šta si rekla?
Ej, ja sam super, ovih dana imam baš puno obaveza. Da, ali ja tu sve mogu bez problema. Daki me ne zove džabe super žena. Aha, da, dobro je i on. Pa na gradilištu je sada. Da, pomirili smo se. Naravno. Dobro, te male svađice nikada ne traju dugo. Dobro, ali znaš, Duška, nije to lako. Imamo mi često naše nesporazume. Da, znam, ali tvoj muž i ti barem dolazite iz iste zemlje. Imate isti materni jezik. Tačno, dok mi imamo naše interkulturalne izazove, znaš? Da, a meni najveći izazov se inače zove svekrva. Znači, ja sam mislila da su španske svekrve opasne, ali vaše su još jedan nivo iznad. Da, kako vi ono beše kažete, daleko im lepa kuća. Tako je, no svejedno, i danas nađu način da ti se iz daleka popnu na glavu, zahvaljujući i Skype-u i Facebooku. Aha, stvarno, blago tebi, onda tvoja ne zna da koristi internet. Dobro, draga, moram sad da prekidem i da se vratim na rad. Aha, reci mi, kad se vidimo? Pa što pre, draga? Ej, imaš li neki dobar trač za mene? Ja isto. Ma ne daj Bože, nećemo nikog ogovarati. To nikada ni ne radimo, a? Samo ćemo razmeniti informacije. Ajde, Duška, stvarno moram da budem danas malo produktivna. Aha, vidimo se. Cmakić, čao. Dobro, nadam se da mi niko više neće smetati, pa da mogu da učim. Estoy muerta en esto. ¿Para qué estoy muerta? Muerta. Muerta. Nunca no se voy a tocar mi tobillo. Ko? Tvoja majka. Ona uvek nađe pravi trenutak. Dobar dan, Milančice. Kako ste? Ne, nikada nam ne smetate. Šta ima novo kod vas? Aha, dolazite u posetu. Jao, divno, a kada to, Milankice? Kad? A, nije valjda. Baš tog vikenda neću biti u Parizu. U Berlinu. Milankice, a do kada ostajete? Do sledećeg petka? Jao, pa Milanka, naljutit ću se. Pa zato što se ja vraćam iz Nemačke tek u subotu. Vi to namerno radite. Izgleda da me izbegavate. Ma ne, nemojte slučajno da menjate datum zbog mene. Ne, stvarno nije potrebno. Onako, moći ćete sa vašim sinom da uživate. Biće vam jako lepo. Da, nedostajat ćete mi. Aha. Ko želi da razgovara sa mnom? Vaša majka. Aha, ali ja sam mislila da je ona malo... da ona ima... Da se ona mene ne može setiti. Aha, okej, danas zna ko sam. Važi, ajde, sad ću da pričam s njom, nema problema.
Dobro, pozdrav Milankice. Dobar dan, babo, kako ste? Martina je ovde. Dakijeva žena. Ne Marina, Martina. Martina! Jeste, baba, to je špansko ime. Ne dansko, nego špansko. Da, tako je. Pa zato što je moj tata Španac. Aha. Ne, nisam ja baba iz Jagodine. Rođena sam u Kanadi. Ne u Kikindi, u Kanadi. Preko okeana. Da. Ne živim u Jagodini. Živim u Parizu sa vašim unukom. Sa Dakijem. Tako je. Ne, nemamo decu. Valjda biste ih poznali. Ništa nisam rekla, baba. Da, radim, pišem doktorski. Doktorski pišem, biću doktor. Ne baba, neću da otvorim ordinaciju. Biću doktor političkih nauka. Politika. Da, svi su lopovi. Hoćete još nešto da me pitate, baba? Da, znam da napravim pitu. Znam i to da spremim. Naravno da imamo paprike ovde. Da, mogu da pravim punjene paprike. Da? Da, babo, naravno da vas slušam. Molim? Da, i pasu znam da spremim. Dobro sada, baba, moram malo da brinem o vašem unuku. Čeka me za večeru. Pa da, ne brinite ništa. Tu sam uvek za njega. Tako je. Dobro, vidimo se. Ne znam kad. Pozdravite mi Milanku puno. Aha. Sve najbolje, babo. Doviđenja. Daki. Širi. Šta ćeš da nam spremiš za večeru? Divan si. Ti si najbolji muž na svetu. Mua.